čiste narode, šta imaju s čim spavao, ja nisam. Kako se? Kao što vidite, ja sam. Čak umoran, 11 sati i skoro 12. Danas idemo čiku. Ne dam se nikako ustati, ništa. Kao što znate, nema više streamova. Zato smo zadnji stream opuštajni. Tako da ćemo sad prelaz na vlogove. Ode se sred, ali prazumi umce itd. Brijat se. Pazuha, naravno, neću muda. Da se čujemo. E, narode moj, znači, pola sata bi je trebalo da ja ustanem. Jebujete, kahva. Nema ništa bolje da je kad ustaneš. Mislim, ko ima stolcu, nek stavi stolcu pored kreveta i nek odmori malo. Ko nema, nek se malo valja, naš, neki pola sata, satak. I onda dođeš u WC, onda ga dobro isprazniš i... Znači, pranje zuba, ili je govna i tako. A kako je ova vrlaga da je? Bože. Pišite u komentar šta vi prvo radite. Kad uzdanete. Da li se popižajete ili da li možda nešto na prava bi bilo. Ili je li vam mišao. Sad ću mi ono seljački, da. Čekaj, sebe njega hrakno, znaš, sam ima... Ima gadljivi ljudi, pa onda bio belaj. Biće harize, fuuuj, šta to radiš, puši kurac i to ono. Ništa, ja ću vršiti imanje zuba, pa prelazimo na drugu scenu, znači to tam neđe unutra, ne znam, bit ćemo. Evo nas na balkonu, ljudi, uživamo malo. Znači, vide beautiful pogledations. Da. Moramo ići kupiti djetetu bazen. Znači, Ivan si ja kupam u njemu. Biće to veoma fino, baš ovo fino će da bude, znači, upeklo sine. Koliko je stepeni danas? Ima nekih 30 minimalno. 23 piše. Pa bio sam blizu, hajde. Viš kako je to lijepo, ljudi moji, znači... Rutina jutarnja je kafca, cigara, bez nekog srkleta, bez stresa. Dijete plače, znači milina ljudi moji. Majko draga, znači ljudi mi danas idemo oko 8 na večer. Znači ovo će biti malo duži video. Snimit ćemo malo aerodrom, malo ćemo snimiti letove, pa onda prelatke sletimo u Tuzlu, snimit ćemo neki vlog, exizdo, onda ćemo, Bog ti dragi, dao ću vam pokazati što imam u svojoj torbici, koju šminku nosim i tako to. Znači, bit će tu svega i svačega. I onda ćemo tamo sani, onda ćemo malo tartanca, malo... Imamo neke planove u glavi i tako. Tako da, ljudeksi moji.
En tam tugu se unutra u kući. Sve nasilje u porodici, ljudi moji. Ne može ništa fino biti. E, moji ljudi, ovdje. Evo, tražimo baze za dite. Pa sam, hajde baš ti bilo šta, bazi? Pa joj, dok li ugušiš, ima i virova. Hoću ovo. Malo vlogiramo. Koliki je taj? 86. Tiše je tamo. Ti je sunce. Wow. Ja hoću ovo. Jao, ništa ljudi, lajkajte klip i za giveaway idu ovi za nepotonuti. Ajde vas brat odveze vam, da vidite kakvi igrač ima. Evo ti family pool, eh. Vide ovo, sinje. Playmobil. Kurc ovo, evo. Moji ljudi, moji ljudi. Molim. Vau. Wow. Hoći ja, što ovo krči ovako? Jebo maj. Vau. Wow. Hajde se igramo ovde. Narode moj, vidite šta sam ja sve kupio. Puć, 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 puć. Kupio sebi pištolje. Pa ćemo danas izvršiti atentat na ženu. Danas ćemo roknut ženu. Roknut ćemo joj sestru. I do tako. Znači, sviju ćemo i poubijat. Prije nek što odemo. Onda možemo pobjeći, brate, iz Danske. Tako da, bez problema. Dosta san mene jebavali. Gotovo je. Gotovo je. Stop nasilju nad muškima. Da! Što ne puše ovak nima, jebe mi, sve je jebe. Znate mi kako je vruće, Bog te jadu. Haj puši, puhnem ti materi. Pušiš nas. Mi ćemo na Blue Tooth i sad ćemo pusti neke muzikice, ono, ljudi moji. Pa ćemo se ići malo vozat. E, da. Cijelu trgovnu obišli, pola sata se zajebavali. I tamo da izađemo, ustane dijete i... Hajmo ponovo, on ništa nije vidio, pa on se neće ni sjećat toga. Sti normalna. Ali nije veze, hajde mu pokažemo. Šta ćeš mu pokazat, bolak te pleskom puknem, ti iš mene. Bože, sačuvaj. I kaže, ubio čovjek ženu. Če neće. Zato sam kupio oružje danas da sam, da mogu i to, da, da i riješim. Pa ćemo sniti jedan kratkometražni film Fortnite-a. Biće to dobro, biće to dobro. Evo nas, narode. Idemo za Bilund na avion. Nisam snimao rastanke i to je malo ono... Srceparajuće. Srceparajuće, da, emotivnije. Tako da, sačekao sam da budemo na autoključu.
Pa da snimimo, znaš, da idemo, da smo krenuli, razumiješ to, razre moj lijepi. Nama treba otprilike neki sat i pol do aerodroma, onda će trebati dva sata u avionu. Znači, i onda 4-5 sati iz Tuzle do Sane. 8-9 sati. Ali opet bolje i to nego autobusom 37 sati, pa da. Znači tu šupak stari na utrne, natekne, sam tako. Ali ništa ljudi moji, bit ćete update-irani sa dešavanjima. Gdje smo, šta smo, kako smo. Kad je push pauza, kad nije i tako dobro. Tako da ljudi moji, ljubi vas brati, ljubi vas žena i vam neki malo backstage, to je žena, sestra, ali više vam skupo u to marki. Tako da, na, ono na, kada žena vozi 104, 150, koliko? 150 vozi sine, u rekištan sine. Nismo. Evo nas na parkingu. Žena ne može više voziti, ubija i svjetlost. Kaj je zaspaću. Rekao Dader, Adža vozi 180 car. Slobodno pojačaj, neće. Za 10 sekundi neće. Pojačaj slobodno. Nek vidi kako je veselo u nas. On ima se, puši se, jebote. Tako je, ljudovi moji. Blizu smo, malo smo uradili previše jer je u mene žena... Šta? Pići, stari, pići, pići. Pići. Jebem li vam miša maloga. Česne sisare! Evo nas na aerodrom, niđe žive duše, Bog te mazo. Upravo smo sletili sa automobilom. Sad ćemo uzletiti, wow. Nikad prazniji parking nije bio krut, te mazo, a ja sam seksi, ono. So, we're doing a beautiful vlog. Ovo je inače sve ljudi puno, ali pošto je korona, ljudi su umrli, svi. I onda sve se isprazno. Ljud prodal, djeca im prodala auta. I to, zna, nema tu. Ide sluški, kao ono, profesionalno nešto ovo. Kurac, palac. Sad ćemo biti imali ište na aerodrom, ali prvo ćemo... Meske. Meske? Aj, izvest ćemo masku, se bavam dola. Moramo nositi masku u avionu. Ja bolje da budu sam tri putnika. Možeš dobit ćeš copyright, ništa. Gledaj maske, sine, kao da ću za Pakistan. Česti stano, sve ima. Gledajte li u prazana aerodrom. Bože me sačuvaj, Bože me sačuvaj. Vi kako stoji ko pilet sisa. Ne daj Bože nikom je. Cold, but that rules.
Nad ga narod, sletli smo avion. Deja, 20 putnika u gru. Prazno. Slučaj opasnosti sam tu, a tu i tu. Ladies and gentlemen, at this time, please direct your attention to the cabin crew as well. Demonstrate the safety features of this aircraft so that if you lack the event to an emergency, you will be prepared and know what to do. Please remove earphones and mutual sound devices to be able to dedicate full attention. Dame i gospodo, molimo vas da sada obratite pažnju na kabinsku posadu koja će vas uputiti u sigurnosne procedure na ovom avionu kako biste slučaju vanredne situacije bez pripremljen zvanično da radite. Molim vas da uklonite slušalice, prigušte sve elektronske uređaje kako biste bilo mogućnosti posvetiti im potpunu pažnju. Gotovo. Umoran sam ko barišća. Oda prelazim na kombi i Savski most. Znači, glava ne boli sam tako. Jebo ti ovo, majke. Neki bog na pomoć. E, narode moje lijepi, evo nas u home. Home sinoć nisam snimao nikakav vlog poslije onog leta jer je bilo baš mračno. Pa se ništa nije vidjelo, ali sve je, došli smo kući, to je najbitnije. Ja i moji najbolji prijatelji tu smo, evo vidite. Znači, ljudovi moji, pokušavali se snimati. Ali, kaj god upalim, ne vidi se ništa živo. Znači, pa sam odlučio da ujutru snimimo i da vam se zahvalim na svemu. Vid, kao što vidite, sretno sam došao kući, veselo, nikakvih problema nije bilo. Tako da, bilo je fenomenalno, sad ću mi ispušti jedno. Neću sad, nema veze. Uglavnom, ljudi moji, vi ako ste mu uživali, palite taj like, subajte se dole na kanal, znači to će mi puno značiti. A mi ćemo se čuti i vidjeti u sljedećim nekim vlogeksima. Znači, vi pišite u komentarima slobodno šta želite da vidite, kako želite da vidite. Da li želite možda neke prankove ili nešto, ne znam sve ni kako se vidim. Moram škicit. Uglavnom, ljudi, volim vas brat puno, sve je prošlo dobro, naspavio sam se dobro, put je prošlo iznimno dobro. Nije bilo puno putnika, nismo je zajebavali na pasoškoj kontroli. Tako da, klipakistanci moji lijepi,
smash that like button i subajte se, a mi se čujemo u sljedećem vlogiksu. Ljubi vas, brat, i pozdrav od Bicep Saša.